Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas igram Clash of Royale. Da, samo malo. Clash Royale. Ja ne znam na koji level. Ja sam na prvi, na drugi, na 21. level. Ne, na drugi sam. Pa, hajmo da počnemo ovu igru. Idemo nešto da promenimo. No. Idemo umjesto ovih, to je umjesto ovog, pošto on je grozan. Ok, idemo. Ja sam na prvu arenu. Malo pre sam večerala. Ja mislim da sutra. I ok, idemo. Ako niste znali šta je Clash Royale, posjetite gore na kanalu, on ima tamo. Ovaj stvarno ne zna. Ok, šta ćemo prvo? Treba mi ova. Ta što sam pritisnula za... Ok. Idem na ovo. Opa. Ok. Samo još malo da pobedim ovaj. O, 789. O, on ima ovog velikog. Ovaj veliki je jako slab. To je nije slab, nego mislim... Idemo... Da, bila sam bolazna. I kad sam prvi put počela... On ima robota. Nije fair. 595 ima. Za 439 ima. 296 idemo. Pogodila sam i kralja i ovo. 245. Ovo ću. Idemo... Pa vidite od ovoga, vi idete na ovo. Još 30 sekundi, jao! To! Idemo! Ako imamo 1-1, još malo ćemo igrati. Mislim da je još 60 sekundi onda. 9, 8, 7, 6, 5... 4, 3, 2, 1. Da, još 60 sekundi igramo, zato što imamo 1-1. Ok. U, 639. Ako pobedim ova dve, super. 30 sekundi. Pa ne mogu. Idemo, pobeda je moja, pukla je šolja. Ili pobeda je naša, pukla je flaša. To, pobedila sam. Da, ovo je copyright. Silver chest. Super, dobila sam skoro legendary chest, ali dobila sam ovaj plavi.
Au! Cosa mi letti? Idemo! Idemo! A posto è sempre là. Ok. Yeah, povera e moia. Super. Dobila sam robota, dobila sam još jedinomog, dobila sam još jedinomog. I toliko. Za 3 sata, ba šta. Imam 47 nove i mogu da ih odgovorim. Okej, okej. Okidoki. Ura, nemam više. Tužna sam. Okej, robot umjesto ovog čiča gliše. Opa. Umjesto ovog čiča gliše. Čiča. No. A neću. Ovo je na level 3. Ura, ura. Jej, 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 jej. Neću. Samo gov. 183 naučića imala sam, a sada imam 33. Super. Idemo ponovo da pobedimo. Pobeda je moja, pukla je šoljala. Ovo je kinez. Beži bre. Kinez. Znači ono će mene da malo, ne znam ja. Kinez. Kines. Hoću da idem da isprobam robota, da isprobam robota sad. A. Jej, on je mene pobedio. Čekaj, šta? Nije fair. Nifer. No, I, U, F, R. Znači nifer. No, no, beš, beš, ti, beš, ti, beš, ti, beš, ti, beš. Ti beš. I beš. Moj robot je super. Idemo, strijele. Pričam kuda sam, ne znam šta. Ne znam ko, pardon. Da, pogledajte taj video sa mačkama. To jest radit ćemo prvo da se ne nasmeješ sa mačkama. I hoću da imam što više, što više, što više primjenih korisnika. Gora ne znam koliko ima, 13. Nema 60, da, on je tu. A, prijavljeni korisnika. Uh-oh. Hej, to samo ja radim. Znači, ubija me. 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pobedio je. Svoj život. Ne mrzim ga, volim ga.
Ok, ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Hvala što ste gledali. Ostavite like, komentar i subscribe. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!